ovaj, između ostalo ćete čuti samo neke površinske teme kao što su uticaj gljiva na ponašanje, na organizama, klimu, seks zombije, to. Od mrava do čoveka, od mrava do čoveka, preko cikade, šta tako god je, to bilo, tako. LSD, veštice u Salemu, ubistvo. Samo ubistvo i razne tako druge to. Interesantne to stvari. Ništa. Zombiji, poslušajte ovu epizodu. Zombiji. Dobar dan. Može. Noć, rijeka. Da. Ma, a to smo već pričali. Je li isto je malo onako blago je jeziva tema da, danas? Da. Koje da ima danas? Tema, dilema, tema danas je gljivi zombi. Da li će se tako zvati epizoda, nemam pojma. Vidjet ćemo, ali, da. Vidjet ćemo što ispričamo. Odam sad kao zombi. Kombi. Direktna inspiracija za ovu epizodu koju ćete slušati je serija. A direktna inspiracija za seriju i potka igrica. Je igra. Tako je. A direktna podcast za igru je, pa sad, ono, kulturološki fenomen zombija. Znači, serija o kojoj ćemo pričati, odnosno, koja će, ono, koja nam služila kao inspiracija je The Last of Us. Kada je ona prikazivana? Prošle godine? Prošle godine, 23. Da. 2023. A igrica je, čini mi se, nešto 10 godina ranije. Igra je tako nešto. Ili ima prevod na srpski The Last of Us? Ja uopšte ne znam da li pitanje. Ono, da li... Bilo su ogledano onom, kako zove, na onoj aplikaciji, na telefonu da, sam gledao. Da. Poslednji od nas, nemam pojma, veruj mi. Pa, jedan poslednji od nas, da. U svakom slučaju, kladim se da je, ne znam, da je gomila vas koji nas slušate gledala seriju. Kladim se. Zato što je onako... radi ta serija? Znači, dobro, da. Serija je distopija, postapokaliptična i to je jedan od mojih omiljenih žanrova, horora. U principu, to je horor. Survival horror, znači opstanak je u pitanju. Dakle, svet je... preplavilo talas zombija koji su nastali kao posljedica parazitizma jedne gljive. Cordyceps je u pitanju, ono, čuli smo i za Cordyceps, on se spominje u raznim ono, kontekstima. David Attenborough, mislim da je on čuven, ono, da je on to promovisao. Tako je, da. Zapravo ima taj, da. Ono, kao, ja mislim da ima ikonični taj... Da. Prilog ili deo, ono, segment iz nekog filma, iz neke serije. Rekli. Da. Što je zapravo i služilo kao inspiracija ovim kreatorima igre i posle kreatorima ove serije. A samo, mislim, ovo je zombi apokalipsa. Zombi apokalipsa se pravi od Romera još. Koja je razlika ovdje u odnosu na The Walking Dead? E, dobro pitanje. Zapravo, The Walking Dead je interesantna priča. Aj, pričat ćemo o The Walking Dead. Ali često se provlači jedna priča. A to je virus. Tako je, virus ili eventualno neka bakterija. Da. Ovdje je interesantno, ovdje su proturili da je u pitanju, da su vanzemaljci u pitanju. Mislim, i to je bilo totalno samo da bi dobili posao, da bi ih prihvatili da kraju da objavljuju. Znači, ono, to je bio baš... Prvo je bila serija The Walking Dead? Ne. Strip, i to prilično odličan strip. No, ovaj, da se vratimo na ovu priču. Da, ovdje je zapravo jedan twist što nemamo virus, nemamo bakteriju, nego imamo gljivu, parazita, Cordyceps unilateralis, Ophicordyceps unilateralis. Eto, garant sam negde zeznuo neko slovo, neki slog, ali suštine to je stvarna gljiva, zaista postoji, i dakle ta gljiva parazitira na mravima. Ima ih više tih, ajde kažemo, sojeva, opet ću da lupim, ali znači ima više varijacija te gljive koje napada različite mrave, ali suština je ista. Dakle, mravi zaraženi tim sporama koji pasuju te spore počnu da se ponašaju malo drugačije. Drugim rečima, gljiva počne da utiče na njihovo ponašanje, menja im ponašanje i to ponašanje odgovara gljivi i razmnožavanju te gljive, a ne mravima, naravno. I na kraju sve se svodi na to da mrav u jednom momentu izađe iz mravinjaka i popne se na najbližu stabljiku, najbližu mravinjaku stabljiku, koja je na visini koja super odgovara baš toj strateški gljivi. Strateški položaj. Tako je, rast u razvoju te gljive,
Cordyceps, Ophiocordyceps, i dešava se to, dakle, da iz mravove glave niče jedna stabljika koja ima garant svoj fini stručni naziv, ali mi ćemo je nazvati stabljika, iz koje u jednom momentu eksplodiraju spore i obaspu taj mravinjak i ekipu mravlju okolo i... To je taj snimak od što je Attenborough. Znači ima mrav koji stoji i u trenutku samo nešto izbija iz glave i pucaju. I spore se raspršuju svuda, zaražuje više mrava. I to je onako jako jezivo, upečatljivo, baš je onako... Definitivno. Da. I ono što su i serije pokupili. I u seriji su pokupili, dakle, rekli su, ok, šta bi bilo kad bi bilo? Šta bi bilo kad bi ta... gljiva, ili neka njena varijacija, neki mutant i tako dalje i tako dalje, šta bi bilo kad bi ona mogla da zarazi čoveka? To je dakle jedan malo skok, jedna ekstrapolacija, ti si to Brane u jednom momentu rekao kad smo pričali o ovome, da li je ovo pseudonauka, da li je ovo, šta je ovo, ti si rekao ovo je ekstrapolacija, u principu si u pravu, ovo ne postoji, znači to, taj Cordyceps ne... trenutno ne može da zarazi čoveka, čovek ima super odbrambene neke mehanizme, pričat ćemo o njima. Ali oni su rekli, ok, jedan od njihove priča o gljivama, koliko su one bitne. Da. I to je priča, tako je. Samo je inicijacija ovom seriju. Jeste. I autori su pričali u fazonu, kaže, ok, mi imamo zapravo, ljudi imaju zapravo dva odbrambena trika. Jedan od njih je nevjerovatno razvijen imuni sistem. Mi imamo mnogo razvijeni imuni sistem, složeniji, višeslojni imuni sistem u odnosu na mrave, u odnosu na generalne insekte. To je jedna odbrana. A druga odbrana je naša toplokrvnost. Mi imamo, naša temperatura je, mi smo toplokrvne životinje, jel? Za razliku od mrava, koji imaju temperaturu okoline. Ispostavlja se da gljive zapravo imaju problem da rastu na... u sredinama, uključujući tu čoveka. Pričamo o seriji ili smo prešli već na... Pa pričamo o nekim logičkim, ono, logičkim o načinu na koji su oni razmišljali. Znači, šta bi bilo? Ti si pitao šta ih inspirisalo. Ja sam rekao, znaš, inspirisalo ih i ta ideja da ekstrapoliraju. Šta bi bilo kad bi ta gljiva mogla da se primi? Se primi na čoveku. Ne, mislim, u principu, šta gljiva tu radi? Kao što su bili tamo mravi, ja bi te, znači, zarazi se i mrav zarazuje, ono, širi tu zarazu, odnosno izbaci spore. I a ovde su, šta su rekli, znači ovde gljive zaraze nekako zaraze ljude, ne znamo kako zaraze. Tako je. I onda ljudi, ono, zaržavaju jedni drugi. Praktično imamo zombije koji rade što već zombi rade. Ne znam da li jedu mozgove ili tako dalje. Ja mislim od onih, da, kao postoji, bukvalno bi mogla postoji nekak check lista, ono, šta sve rade zombi. Tako je. Ovi rade dosta stvari. Malo su specifični ili u principu rade dosta stvari. U principu isto kao virus, samo što su jeste, znači i zarazno je, to je bitna stvar, znači zaražava se kontaktom, jedenjem, griženjem, šta god već. Verovatno, ja sad ne mogu setim iz serije, možda ima i neko udisanje, neke varijante spore kad eksplodira neki od tih? Ne. Nema. Ja mislim da nema. Možda su to mogli da ubace, pošto bi to bilo... Ja mislim da su oni namerno to izbacili zato što ili ćeš imati ljude sa maskom ili ih nećeš imati. I mnogo je lepše da imaš glumce koji nemaju maske. Da. Pošto u principu ta zaraz, gljivična zaraza se između ostalog tako se širi. Još jedna bitna napomena, a to je da smo mi hemičari, da mi u principu pojma nemamo o gljivama. Mi smo krenuli ovo da istražujemo malo temu i naložili smo se na temu. I jako je zanimljivo. Tako da ovo što pričamo sada, to su realno površne stvari, čisto da vam zagulicaju maštu. Prvo je ta serija koja je nas zagulicala i to što znamo Attenborough, te mravi, što ti zombi mravi i tako dalje i tako dalje. Tako da je neverovatno zanimljiva tema. Suština je da je proces životni ciklus gljive je toliko komplikovan, znači ona prolazi kroz razne stadijume, znači to je neka, ja kažem, gljiva. Da. Neka gljiva, ono, random neka gljiva. Znači, to... Aj samo sekund, ono, šta su gljive? To nije loša. Jesu biljke, jesu životinje, jesu ptice. Ja ne znam zapravo kad sam bio klinac šta sam učio, a garant sam učio pogrešno. Suština je da su definitivno odvojeno, jel možemo kažemo carstvo? Opa. Jeste, ima 7 carstva i jedno su gljive. Nisu biljke. Ne, definitivno nisu biljke. Mada na neki... Posebno je carstvo. Da, na neki način kao podsjećaju svojim načinom života, u smislu tom nepokretnošću. Znači, tako je. Podsjećaju malo na biljke i imaju neke fazone slične biljkama u smislu da su bogate raznim hemikalijama, imaju razne sekundarne biomolekule proizvode, odnosno biosintetišu. Tako da u tom smislu jesu slične, u tom smislu, ali u svakom ostalom su zapravo... Pa kada vidiš pečurku zapravo na livadi, deluje ti kao da je... Kada bukvalno ukucate u Google gljive, biljke i
ono, životinje, dobit ćete vjerojatno u prvom pogotku da su gljive sličnije životinjama. Znači, da. Vode se, ono, kako se to kaže? Posebno klasi... carstvo. Ima 7 carstva da su životinje, ali da su srod... biljke, tako je. Gljive, tako je. Bakterije, one su upadaju u te... U stvari, kako se... Imaš bakterije, imaš arheje, mada ja mislim su arheje totalno još odvojene, totalno. Ne, ne, oni spadaju, pod tu super, super carstvo. Okej, okej, okej. Oni su ovi, kako zove... prokariote, je tako, prokariote, da. Prokariote, tako možemo najlakše. Prokariote i ovo eukariote, tako, i tu znači, sve da. To definitivno, znači gljive jesu eukarioti, to definitivno, ali kažem, sličnije su životinjama nego i po strukturi ćelije i tako dalje, tako dalje. Ko bi rekao? I što je bitno, stvari, meni kad kažeš gljiva, ja, meni je tu uvek bio problem kao pečurka, šampinjon, to mi je gljiva. Da. Ono, kao... Da, to je milijarditi deo carstva. Da, da, Amanita muscari, ili već da. To ono, kako znači, to je meni gljiva, međutim, zapravo gljive su od mikroorganizama do ozbiljnih do superorganizama praktično, zaokupljuju baš veliki deo naše biosfere. Da, to je skala je ogromna, znači, da, ovaj, da. Dimenzije. E, a kad smo, ja ne znam, sigurno su autori te se, odnosno igrice su znali za, da postoje isto, to sa mravom je relativno poznata stvar, međutim, postoje i sa cikadama, odnosno takozvani seks zombi, tako i zove naučnici, verovali ili ne. Što se tu dešava? Cikade su neki mali cvršci, koji se, ja mislim se, izraz, na srpski nisam tačno siguran, mislim se zove periodični cvršci, periodične cikade. Dobro. U čega su periodične? Zato što one, da li njihove larve ili već ta neka... Kao što vidite, nismo ni zoolozi baš neki. Da, nismo ni zoolozi. Da, uglavnom je neki tako, da li jarca, andrak neki od cikade. Da li neke jarca budu u zemlji, jel tako, tu jeste. Tu i budu zemlja. Tu lupam 15-20 godina. I zato je zove periodične, pošto u jednom trenutku, vjerojatno kad su zadovoljavajući klimatski i ostali faktori, oni mogu da izađu. I šta se dešava, oni kad prolaze kroz zemlju, te larve ili kako god, zakače se za njih spore neke gljive. Ta gljiva se zove ko će prije mazospora cikadina. I jel tako, da. Treba da usmerimo polako ljude da nas slušaju, onda ne vide da imamo puškice, razumeš, da. I mislimo ispadamo pametnije. Da. Samo čuješ šuškanje neko. Mazo spora cikadina. I šta se dešava? Ne budu svi zaraženi larve. Znači kad dođu ponovo, postanu te jedinke koje izgledaju kao mali svrsci, kao neke malo veće muve, mužjake zaraze time i kad ih zaraze, zapravo otpadnu im genitalije. I ne samo to, nego ih psihološki ih guraju mi razne psihoaktivne supstance, od kojih je kationin najpoznatiji, odnosno vrsta amfetamina, i ono postaju seks roboti, idu da traže ženke, doprašaju ko moguće, nemaju genitalije. Međutim, na to mjesto su bile genitalije, tu se nalaze te spore, i oni dođu do ženke i, mislim, pokuše da je oplet, međutim ne oplet, nego prenesu njene spore na ženku. I ženka isto ima te amfetamine u sebi, te psihoaktivne supstance, i ona krene sad da zove mužijake svojim plesom. Međutim, ona, nju ne otpadnu genitalije, pošto ima čvršći taj trup gde se nalaze jajarce i te stvari tu ne otpadnu. I onda kad dođe zdrav mužijak, dođe da je opladi, praktično otkine taj deo i nosi taj deo stomaka zajedno s njom. I praktično to je seksualno prenosio bolest. Znači, zvuči gore od bilo kojeg horror filma. Kažeš, ali u stvari dosta horror filmova je u stvari bilo inspirisano tim prirodnim stvarima. Recimo, sve kad si to rekao, setim se Alijena, ima nešto bolesno, seksualno u Alijenu i ovaj Species. Ste gledali, onaj vrste, on ima 4-5 deo. Pre 1000 godina, ali da. Species je stari film. Ta je priča. Da. Baš ta priča. Potpuno su inspirisani ovim što si ti sad. Da. Inače, ajmo sad u digresiju. Malo, nismo dugo. Nećemo više. Ali to nije to čudna stvar. Mi smo ovi kao bukvalno izgube svoj razum i idu samo da oplođavaju ženke. Zašto? Da budu bukvalno iz ovih kao seksa robota. Inspiracija za temu je bila naučna fantastika. Sad smo opet vidjeli da ta inspiracija je u stvari prisutna u opštoj kulturi. Ja sam zapravo hteo da kažem, to smo i pričali. Meni je bilo lepo kada sam skontao da ova naučna pozadina i ta neka motivacija za premisu ove serije ima smisla. Ima totalno smisla. Ne postoji to, ne postoji. Lepo je kad ne kažu samo virus, nego ti još malo ti dodaju detalja. Da, nije bullshit. Još malo ti dodaju detalja. Ima logije, nismo pričali o razlozima i to da ćemo doći oko toga. Da, ali si pročitao onaj članak u BBC. Jesam.
Ok, no. E, dobro. To je bad, to je loš. E, ali zapravo, e, ne slažem se, izvini, ali se ne slažem. Okačit ćemo taj, linkovat ćemo taj članak. Dole kad prođeš na kraju, skroz na kraju članka, ti imaš prilično onako... Morate reći o čemu se radi. E, da, da, da. Znači, mogu samo da pročitam. Nemoj da čitaš, dobro, i prepričaj ga. Dobro, znači u suštini je senzacionalistički jedan članak koji je zapravo isto motivisan serijom. Da. I ono, kako kaže, ono, kao svi ćemo... Članak počinje, prva rečenica. Dozvolite da vam predstavimo nešto jako užasno. Gljive koje razvaljuju, ne znam, imunni sistem domaćina. I ne piše uopšte da su u pitanju mravi. Da. I onda tri reči. Da li je tako nešto moguće? Serija Last of Us na kraju daje objašnjenje da je sve. Da, da, da. E, ali mi smo, za razliku od senzacionalističkih novinara, trudimo se da prvo ne dajemo senzacionalizam, da naučno, naučnim činjenicama objasnimo šta je, pa onda da... Zato što vrlo često ljudi kao uhvate kao neke komadić nauke u popularnoj kulturi, onda ekstrapoliraju to na nešto što to nije. Jeste. A ja mediji to vole da rade. Da nije loš senzacionalizam u nauci. Naprimjer, seks zombi. Šta smo sad rekli? Da, ali ovaj senzacionalizam tipa svi ćemo da umremo, nije dobro. Umremo, dobro, okej, okay, ali znaš šta je, što se, taj tekst kad se pročita do kraja, a to je bitno, da neguješ kulturu čitanja fucking teksta do kraja. Ali to ko čita do kraja, čitaju ljudi tekst, čitaju naslovi, kao, ali ljudi koji čitaju to je to, samo ne naslov, čitaju uopšte. Znam. Ali većina ljudi tako čita, znam, nažalost. Ali to je tako jednostavno, ovaj, to ti je to. Ali mislim, poruka je preneta. Ja, yeah, jasno. E, no, nastavimo. Da se vratimo. Tezno, samo da kažem, samo jedna kratka digresija. Da. To za životni ciklus, za alijena životni, ne znam ste gledali, znači ti pa imaš digrame za alijena, njegov ciklus života, aha. To je ludilo. Mislim, da, to da, se, tačno vidiš, tačno vidiš da je više ljudi radilo i da se nisu dogovorili. Znači, da. Totalno nema veze sa životom. Znači, imaju jako je zezno. Pa kad napada, pa iz stomaka, pa izlazi znači, alijen. Gore od, gore od gljiva. Znači, čak i gore od gljiva. Ok, nećemo. Da, nećemo, vraćamo. E, stop. Da kažemo za seks zombije, ono što sam ja samo dodatno pročitao, meni bilo još šokantno i žalatno. Ti kažeš, znači, mužjak biva napumpan raznim hemikalijama. Psihoaktivnim hemikalijama. I pominju si konkretno... Kationin. Mislim tako da je. Da. Vrsta amfetamina, da. Vrsta amfetamina. Ekstazija. Da, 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 da. Međutim, ono što je interesantno je da on nekako, da li potaknut baš tom hemikalijom nekim drugim iz koktela, to je zapravo koktel, koliko sam skontao, on jeste da napada, kreće napada ono, intenzivnije ženke, ali istovremeno primećaju je da neki mužjaci kreću da se oglašavaju kao ženke. Tako je, da, da, to je jako dobro. Znači, nije mu dosta, odnosno to gljivi nije dosta, znači da mužjak napada ženke, nego mužjak kreće da zvuči kao ženka, pa dolaze i mužjaci na njega, koji se takođe zaraze. Znači, izvini, ideja napraviti hemija seksa. Zašto? Zato što definitivno ima materijala, absolutno, dosta hemikalije, imaš onih laktona i mina koji jasno utiču na... Jasno, apsolutno, definitivno ćemo u jednom momentu napraviti. Napravit ćemo epizod. A jako ovo je ekstrapolacija. Kad je nastala seksualna revolucija? Koji godin? Kada je jasno, hemijska? Ja znam šta, da. Ono, tu 60-ih, kad je već bilo. A koja je tada psihoaktivna substanca bila najpopularnija? LSD. A odakle LSD? To je ergot alkaloid iz gljiva. Tako da praktično, ono što kažeš, sva što se dešavalo, ljudi su bili, lupam, to je ekstrapolacija. Sad ovo je, ali zanimljivo je to kako te psihoaktivne supstance, koliko su zapravo uticale na kulturu. Mislim, to je hippie pokret i kompletan psihodelični rock'n'roll, rock tog vremena, Beatles i Sgt. Pepper's i ostali. To je sve absolutno bilo na derivatima. Kastaneda. Apsolutno. Ali Kastaneda nije, to je druga stvar. Da, dobro, da, dobro. Da, ali blizu je. Zato, u stvari to treba tačno videti, zato što ima nekakve... Šta je bilo na LSD-u? A šta je LSD? To je dietilamin lizerginske kiseline. Lizerginska kiselina spada u grupu ergotalkaloida koji se nalaze na ražena glavnica. To je gljivica koja zaražuje ove, kako zove, kulture, nisu pšenice, nego raži. Dobro, ražena, pa ražena. Ražena, da, te trave. Da, da. Da. I to je zanimljivo zato što i, da. Da, gljivi imaju strašan uticaj na život. Strašan uticaj, znači ovde vidimo na čoveka kao na kulturu. Tako, i ne samo, imaju, ok, taj bio LSD, bio je i psilocibin koji je isto tu. A šta ima još jedna zanimljiva hipoteza? Kaže da su mislim, mi živimo tako što jedemo te žitarice, da, to je zarazio je žitarice. Da. Da li je to raž, da li je pšenica, ali obično je raž, ta ražena glavnica rasti na to. I kaže, postoji jedna hipoteza da su veštice iz Salema, odnosno suđenje veštice iz Salema,
to je isto jako je, ovaj, eksploatisano u popularnoj kulturi, pogotovo u horror kulturi. To je bilo u Americi, u Salemu, kraj, ne znam, 17. vega, recimo, gde su vidjeli veštice, da su ih sudili, da su ubijali ove devojke kuludi. Kaže da su tamo njihove zalike hrane bili zaraženi sa ergot, ove gljivicom, ono sa raženom glavnicom. I kaže da su ljudi halucinirali, da su vidjeli zaista neko što nešto radi. Halucinirali su i onda je krenulo... ima tu gomilu faktora, verski, kultolor... Jasno. Ono je jako puno tu faktora, ali postoje jedna hipoteza koja je dosta osporavana. Čisto da kažem, ali eto, kao da postoji ovaj... Pošto smo hemičari, ajde se samo još jedno. Ja nešto sam se naložio danas da pričam, da dosta referenci dam. A spominješ, dakle, generalno te alkaloide koji su u suštini, sad me ispravi, feniletilamini. Da, to su feniletilamini. Postoji knjiga za one koje zanima organska hemija, ako si ima 2% od slušalaca, možda i malo više, zove se Pihal, skraćenica je Pihal. Jeste čuli za Pihal? Napisao je, mislim da je Aleksandar, a predstavio se Šulgin. On je jedan od ono pionira sinteze različitih psihoaktivnih substanci. Jako interesantan lik. On je čak imao dozvolu od CIA da eksperimentiš s tim. Jako interesantan. Mogli bismo čak jednom da opalimo jednu epizodu o njemu. Trebali, on je bio strašno interesantan lik koji je sarađivao sa zakonom, bio hemičar, organski hemičar, a i eksperimentisao je sa takvim jedinjenjima koje su malo imala nekakvo efekat psihodelik. On je dete LSD-a praktično. Tako je. Znači, i ti godine. Zapravo, ti godina, to, tako on je, tako on, je, tako je tu. Evo je napisao dve knjige, Pihal i Tihal, to su skraćenice, jedna od njih je dakle Pihal. Koja je skraćenica, how I used to... Phenyl ethylamines I have known and loved. Da. A Tihal je slična stvar, samo što nije feniletilamin, nego nešto drugo, ali slična stvar, znači drugačija struktura hemijska, drugačiji skelet. Da. E, gde on zapravo opisuje sintezu i efekat tih jedinjenja koji je ispitivan pod strogo, strogo kontrolisanim uslovima. Ti moraš, ti kad opisuješ efekat... Tako eksperimente sa drogom. Da, ti kad... na ljudima, na sebi. Na ljudima, ali to je bilo, dakle, strogo dozirano i praćeno od strane, znači, ono, bilo je ljudi koji su, naučnika koji su tu bili, ne možeš biti sigurnije od toga. Može jedno sigurnije biti da ne probaš, ali onda ne znaš efekat. Tako da ta knjiga je jako, jako zanimljiva za ljudi koji, eto, zanima hemije. No, da se vratimo na našu temu. Ti si, Srđo, spominjao gljive i rekao si... Jesmo, ćemo pređem na onu priču o toplokrvnosti. Može, da. Hoće ja da uvedem sa... Pomožeš, ajde, uvedi nas. Ima jedna zanimljiva hipoteza. Pre, kako su dinosaurusi nestali? Znači, živjeli smo u sreći i miru, živjeli su dinosaurusi. Da, oni nas jedu, mi pokušamo pobegnu. Da, kažemo mi, mislim na sisare, na naše brojke sisare. Da, izvinite, znaš, ako su nastali dinosauri, ima tri priče. Prva je priča da je pao meteor. Druga je priča da je dinosaurus došao kod dinosaurusa i rekao, on je rekao, i tako su nestali. A treća priča je da su napali goloruki srpski narod. To tako. Koje dalje odmazu. Tako da... Uglavnom živeli su u miru i slozi. Dakle, dinosaurusi... U jednoj od njih, dobro. Su gledali da nas pojedu sisare što više. Mi smo se bili sakrivali. To u ovim crtenim filmima za decu ima ono kao mali miševi ili šta god. Ne verujem, ne znam kako to izgleda, ali dinosauri su definitivno su vladali. Imali su evolutivne prednosti. Zbog čega? Znači, prvo bili su... Dobro pitanje zapravo. Imali su ozbiljne evolutivne prednosti. Imali su... Trebali manje hrane. Zbog čega im trebalo manje hrane? Vidjet ćemo. Odnosno, u stvari, zato što su bili hladnokrvne životinje i to će i koštati njihove sudbine. Mislim, ne njih, nego Tyrannosaurus Rexa i te stvari. Znači, oni nisu trošili. To što pojedu, malo što pojedu, kuliraju. I da, i onda odu na sunce, pa se malo zagreju, mogu i to da... Je to, tako su oni živjeli. Znači, jedu jedan dan i onda ne jedu 10 dana i tako, to je bilo, vidimo to zmije i krokodile kako jedu. To je, imali su više porode, imali su ta jaja i, imali su, mogli su da rasu veliki, recimo. Da. I gospodarili su planetom. Gospodarili su planetom. I šta se desilo? Ta glavna priča kako su izmrli, to je bio da je meteor pao na Jukatan pre 66 miliona godina, međutim, mi dalje imamo život na planeti. Očigledno nije uništio sav život. Zna se pouzeno da u vreme postojanja dinosaura su postali sisari. Međutim, sisari nisu dominirali. Da. I u jednom trenutku sisari su preuzeli vođstvo nad ono, kao dominantna forma životinja, ako mogu tako da se izrazim. Možemo. Dinosauri se nisu. Međutim, dinosauri se ponovno nisu izmrli. Imamo ptice, imamo reptile, imamo... Recimo vodozemce, ima gomilu životinja koje su... Nečega što je naslo kao ono... Međutim, šta se desilo? Jedna od hipoteza.
šta pretpostavljaju da se desilo. Znači, kako je kako se taj veliki meteor pao, koga je pobio to u tom trenutku, to je bilo. Došlo je do klimatske promene, odnosno temperatura su se malo spustile, bila je velika vlažnost vazduha, bilo je jako puno trulih, odnosno tih mrtvih dinosaurusa, i u jednom trenutku su počele gljivice da se namnožavaju. Jako velika količina gljivice počela da se namnožava, i da imao si veliku biomasu. Tako. Imali su gljivice, jedna od bitnijih stvari koje gljivice rade, čime se hrane, a to je da one jedu ostatke. Ono što mi zovemo saprofiti, to znam saprofiti. Tako je. Ne sve, ali dobro. Znači jede, pomaže u raspadanju. I šta se desilo? Gljivice su jednom trenutku vidjeli, ok, mi možemo da već jedemo to mrtve dinosaurusa koje smo imali da storida, međutim, što ne bi mi krenuli da zaražujemo, da zarazimo žive dinosauruse? Gljiva ne bira, gljiva ne se bira. Širi kako zna i ume. Ako spora uspe da se primi, ja to sad kažem, primi na nečemu živom, nema problema. To je to. Super. I gljiva se primila dinosauruse. A zbog čega se primila dinosauruse, zbog čega ne na sisare? To je telesna temperatura. To sam ja krenuo pričam još pre 20 minuta. To se zove teorija o takozvani gljivični filter. Cool. Odnosno, temperatura naša, telesna temperatura, i to sam pričali u emisiji o kalorijama, ili smo pričali tu, jesmo već pustili tu emisiju? Kalorije, moguće nismo. Nismo još o kalorijama, uglavnom bit će puštena, otprilike koliko mi jako puno trošimo kalorije, jako puno hrane trošimo na bazalni metabolizam. Znači, za... kako zove, za antiinflamatorni, nego za, kako zove, odbrani sistem čoveka? Imunitet. Okay. Jedan od bitnih stvari imuniteta, to je telesna temperatura. I zbog toga mi moramo non stop dojedemo. Zbog toga ja imam doručak, ručak, večeru, imam 3 užine i 2 doručka i 5 ručkova, i zbog toga moram non stop dojedem i slatkiši i ostale stvari. Zato što 2 doručka ku hobiti. Tako je, 2 doručka ku hobiti, ne krene mi dan. I zbog toga mi smo bili u evolutivnom neoprednosti. Zbog toga su bili bolji dinosauri. Zašto oni pojedu jednu šta god i žive? Međutim, ne, mi smo se zagrevali i gljivice kod nas nisu mogle da opstanu u organizmima zato što imamo temperaturu od to. A zanimljivo je kako je došla ta temperatura. Očigledno smo mi isto evolutivno smo sarađivali. Odnosno, to postoji, uvek se vodi taj takozvani hladni rat, još uvek i hladni rat. Odnosno, nije hladni rat, trka na oružanju. Trka na oružanju, tako se to zove, evolutivna trka na oružanju. Pošto je, to je biološki matematičar računao koliko imaš kalorija, koliko je minimalno kalorija potrebno da te napadnu gljive, i u principu došlo do temperature od 36,5 stepeni. Tu je negdje, ili 36 stepeni. Znači da otprilike, sad kad kažemo, ovo je, ima publikaciju o tome, sve to, ali tu je negdje, znači ono da trošiš energiju svoju, da daješ, ne bi li se zaštitio od spoljnog faktora. I otprilike ta je temperatura od 36. Jasno. Bilo je gomilo dinosaurusa hladnokrvni, gljivice su odmah napale sve ti dinosaurese i navodno su one učinile to da To znači, super, to je tačno sve, mislim tačno, slažem se apsolutno. Znači, mi definitivno trošimo deo tog našeg metabolizma na odbranu, znači na imune mehanizme. Tako je. Ali šta je tu još interesantno, ja to moram da kažem, to je dakle sama činjenica da smo mi topli. Zašto topla okolina, sredina, ne odgovara nečemu, recimo gljivi? Da. Ne odgovara zato što i gljive, i mi, i svaki živi organizam je pokretan od strane enzima, naše reakcije su pokretane od strane enzima. A enzimi su, kao što rekao smo, proteini, vrlo ću biti kratko, oni su proteini, i svaki enzim živi ima svoju optimalnu temperaturu na kojoj je onako, znači, maksimalno aktivan i maksimalno stabilan. Enzimi su molekulske mašine, najprostije rečeno. Da. Ti kada promeniš malo temperaturu, enzim krene da štuca, prvo krene da štuca, a kasnije kreće da se razlaže kao protein, prestane da, znači, mi to kažemo denaturiše se. Jednostavno, izgubi svoj onaj 3D oblik, što rekli smo, to je jako bitno za aktivnost enzima, znači njihov 3D oblik. Znači, izgubi svoju formu. I, dakle, to je problem. Ono što se dešava, dakle, kod nas, znači ta toplota kao odbrana od gljiva je upravo to što mi imamo na našim temperaturama. Gljivični enzimi uglavnom ne funkcionišu dovoljno brzo, i ti organizmi koji nekako završe na nama, mislim spore, otkud znam, jednostavno ne mogu ništa da urade, jednostavno ono. A da li će moći? To
to je zapravo jedna od premisa ovih autora, The Last of Us. Oni su rekli, a šta se dešava ako imamo klimatsko zagrevanje, ono, kako se kaže, globalno zagrevanje, ali tako, porast prosječne temperature, šta se dešava? Ti imaš svaki organizam mutira, svaki organizam ne pokušava, ali dešava se da oni koji uspevaju da dobiju neke mutacije koje ga prilagode tim povišenim temperaturama, oni bivaju favorizovani, oni kreću se razmnožavaju, oni mogu i te mutacije se dakle propagiraju i ti imaš dakle polako porast tolerancije na povećanu temperaturu. E sad ono što se dešava, imamo stalno istu temperaturu, oko 37 stepeni, jel tako, Celzijusa, ali smanjuje se ta razlika prosečne temperature u svetu, na planeti, i naše temperature. To se polako smanjuje zato što se ova temperatura okoline polako povećava. I ti imaš bukvalno evoluciju različitih slojeva gljiva. To je zabeleženo. Znači, to je zabeleženo. Imaš prilagođavanje na povišene temperature i polako sve manji i manji jaz koji taj neki soj, potencijalni problematični, treba da preskoči da bi skočio na nas. Tako da ti imaš ono... Odnosno, taj filter polako se približava. Tako je. A što je ovaj, to kad kažemo globalna temperatura, samo da kažemo u kontekst. Znaš što kaže, globalna temperatura narasta za jedan stepen. Umrećemo svi. I ono kad kao normalno čovjek misli, šta je jedan stepen? Međutim, ako se, ja se sećam za ono kao, nemam ni 40 godina, ja sećam leto kad je bilo, znači kad dođe jun, avgust, temperature budu 30 stepeni. U najtoplije vreme leta ti imaš 32-3 stepena. Sada imaš te pikove heat wave, ono toplosne talase, gde temperatura bude 40+. Da. E, to je to što čini razliku. Jest. Zato kad grune temperatura, gljivice će živjeti tu u 30 stepeni. Međutim, ko preživi tih 42, 3, 5 stepeni na betonu, ne znam, 50 Jasne. Stepeni. E, to će, te gljivice će da prežive i one će da prave problem. To je taj problem. Opet, ne taj jedan stepen, nego te broj toplih dana. A opet, s druge strane, ti imaš gljivice koje će uglavnom, možda će one i da poumiru, znači te na 50 stepeni, ali imaš tamo u njim skrivenim delovima ispod, ne znam, ni ja u hladovini, šta znam, koje će polako da se prilagodi. Znači, gljive se šire tamo gde im odgovara, znači vlažnost i tako dalje i tako dalje. Suština je, dakle, ti jednostavno imaš evoluciju koja ide ka u jednom smeru, a to je, dakle, tolerancija na povišene temperature. Da. I ti imaš danas organizme, ne kažem gljive, ali imaš organizme koji mogu da uspevaju u nenormalno, nelogičnim i negostoljubivim, aj tako kažemo uslovima, imaš takozvane ekstremofile. Da. Imaš ono bakterije koje žive na 100 stepeni, imaš bakterije koje žive u radioaktivnim... Imaš onaj mali, kako zove, onaj vodeni medved, onaj... Tardigrades. Tardigrades su, oni su čak oni su složeni organizmi. Da, oni imaju, ono, imaju nožice i šta ja znam, oni su dakle, daleko od... Oni podnose ekstremne uslove. Da, to je znači šire od bakterije, nisu samo bakterije. Gljive takođe, imaš gljive u Černobilu, imaš gljive oko Černobila. Dakle, život je neverovatan, evolucija je neverovatna i to može da vodi u nekim potencijalno problematičnim smerovima. U suštini, ne znam da smo hteli sad, da kažemo i da neke problematične sojeve... Da, na primjer, ono kad noge nekome smrde. Ja sećam u teretani, ne smrde noge, nego su bili reklame za kanistan. I ja mislim da se i na TV-u, da se ono kao, imate neprijatan, ne znam, miris nogu ili tako nešto, koristite kanistan. Što je kanistan? To je antifugalno substanca. I u principu ljudi znaju da nekada gljivice... Koriste se za dosta... Tako, ja kontam u vojci kogod nosi ono čizme, vlaga i te... Tako da su to, znamo mi da, da koristimo te antifugale. I to nam nikad nije bio problem. Manje više, ono kao smrdati noge, kao okej, opraćaš noge, stavit ćeš to. Međutim, šta je problem? Šta se dešava u posljednje vreme? Desilo se na par mesta na zemlji, prvo je krenu u Pakistanu. Tu se vidjeli, došla neka žena i kao odrade kao zove taj antibiogra, uzeli su bris, ne znam nije čega, kao dobiju neku, ono kad su razmnožili te mikroorganizme, nije bakterije, gljive je definitivno. Mislim, odakle gljiva u krvi? Mislim, šta se dešava, ej bre, odakle gljiva u krvi, znam, ono kao nikad nismo imali problem, bakterije je okej, virus je okej, mislim, nije okej, to je katastrofa, to se dešava, ali antibiotici ili već nešto da, se radi. Da, proti toga imamo nekako oružje spremno. Tako je, ovde gljiva u krvi, šta se dešava, ovo se razmnožili, videli za to Candida auris, mislim, Candida je česta gljiva, ja mislim da ona čak ispada u istu vrstu kvasaca. Sad već ono, valjda će me neki biolog slobodno ono komentariti. Izvini se, samo da zapamti to. Slobodno, ljudi, komentarišite i kažite, e, ovo nije tačno. I ubacit ćemo to u svoje reference. Ja mislim da ono gomila biologa koji gleda ovo kolu tačima i krsti se kao ali ajde budemo konstruktivni, pa taj šlog, ono kao fazonu, a, brate, ovi pretaraše, ajde slobodno ne kažu, znači, ono...
E, a znaš šta je to? To je isto ono kao ovaj... ja sam vidio neki sahromice, to je garantijski kvacac, kao ti kažeš toga. Ja možda nisam ni dobro pročitao, mislim, trudim se da pročitam, ali znaš ono kad ne ide mi, jasno. Kao kad neko ono čita, samo naslov, ne ta netin, ono, vidi, kao ništa ti ne znači. Zato mi nismo znači, završili ja. Biologiju, znači, da, ono, da. Jednostavno to je to. Ovaj. Uglavnom, ono kao bi se zaradili tom Candido Mauri, zlatnom, pa, ovaj, zlatnom Candido, i umiraju, čao. Da. Znači, i to se razvilo u ono, u jednoj bolnici je bilo 20-30 slučajeva. Znači, već da se zabrine. I yes. ne to, nego bilo je po raznim dijelovima sveta se yes. dešavalo to. I kao odakle to, šta se dešava? Ovaj, mislili su da neka medicinska oprema, ne. Mi, u principu, kad radimo dezinfekciju, gledao sam, alkohol je efektivan, pogotovo i za propanol je dosta efektivan protiv gljivica. Dobro. I u bolici ne vodi, mislim, vodi se računa, ali uvek su bakterije, ta super kako zove super bakterija, bolnička bakterija koja ne može ni jedan antibiotik da izleči, uvek se brine o tome u gljivicama, ne. A to što si rekao da imamo tu telesnu temperaturu 37, zapadni svet u principu imamo tu telesnu, međutim, trend je da nam se spušta temperatura. E, ali ja mogu, znamo zašto, a znaš zašto je to? Telesna temperatura. Da. Jesi čuo neke teorije zašto je to tako? Ne. Ja sam čuo da je, od igresica. Mislim, lepo živimo i sve. Da je lepo živimo, da imamo smanjen broj infekcija. Da. Da imamo smanjen broj infekcija, zapravo su ono kada se baždarila ta neka telesna temperatura, to je bilo kada. Mi sad lupimo, ono, pre, lupam, sto. Milione, milione, da. Ne, kad se baždarilo, ono kad je ulazilo u medicinske udžbenike i istraživanja prva, kaže da su jednostavno ispitanici tada u proseku bili jednostavno više podložni i više nosioci nekih infekcija i da su imali blagu tu povišenu temperaturu prosečno kad se gleda. Znači imaš veći procenat zaraženih ljudi, recimo da. na taj fazon. I da jednostavno rezultat, srednja vrednost koja je dobijena kao za čoveka, kao ono, ovaj, da je zapravo zbog toga, zbog povećanog broja ispitanika koji su možda imali nekakvu infekciju i tako neke stvari. Da, znači zapravo ovo možda realnija situacija. Da. A da je to, znači kao da je samo merenje. Tako sam ja, to je jedna teorija. Da. To je jedna teorija. Zato što kažu ovde kao zapadni svet ima, zato što mi se merimo non stop, ono, meriš, ja ne znam, sad kad je bila korona, svi su merili ko blesaj, ko ima dete, meri ga, svaki dan ga meri skoro. Ovaj. Jeste. I te stvari, međutim, kažu u ovim zapadni, ne zapadni zemlji, u Pakistanu i tako u Indiji, da je tamo telesna temperatura značno manja, da je bliže 36. Jasno, da. I sad, verovatno, sigurno to ima svi mogući ti faktori, genetika, spoljašnji, bla, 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 bla. Tako da se ono u jednom trenutku su gljivice ušle u krvotok. Znači probile su naše odbrambene sisteme i što se dešava, umre. Nema, gotovo. Da. Ćao. Jedan kuriozitet za Candido auris i za nekoliko drugih vrsta gljiva koje su ušle 2022. godine na listu potencijalnih rizika Svetske zdravstvene organizacije. Postoji znači ono kao dokument, report, jako interesantan. Ja sam gledao kada se to dešavalo, znači da imaš porast zaraženih, kao neku, ono kao neku eksploziju zaraženih, dešavalo se često posle nekakvih vremenskih nepogoda. Imaš vetar koji je recimo razneo te spore. Ili recimo, da li je bilo nešto erupcija, znači neki momenti, ono neki ne akcidenti, ali neki ono prirodni kao neka turbulencija životne sredine, nešto, gde se to razmrdalo. Pa to je redovno posle poplava. Jako interesantno, ti si udahnuo, dobio si spore, duvao ih vetar. Da. Tripčina. E, šta sam teo kažem, šta je tu zapravo problem kod antifungalnih sredstava? Problem je upravo ono što smo rekli, da su, teo sam kažem pečurke, su gljive sličnije životinjama, odnosno sličnije ljudima nego bakterije, nego biljke. Da one traže hranu, ne prave je. To, ali šta je problem? Struktura njihovih ćelija, njihov metabolizam je sličniji našem. Ti ako želiš da napraviš nešto što je selektivno, što će da ubija njih, a ne nas, ti imaš veći problem nego tražiš, recimo, antibiotike. Iako su i antibiotici, naći ih je, i to sad postalo... Stvari, to je veliki problem. Da. Veliki problem. Ali za gljive je dodatni problem, jer kažem, ćelije su im sličnije, teže ih je ubiti, a da ne budeš otrovan za naše ćelije. Tako da, antifungalnost generalno, ja znam, kad vi napravite neko jedinjenje, radite vi antifungalnu aktivnost? Da, ja, u stvari, ja sam radio baš dobro, na Candidu. Dobro, ali to, mi to nedavno razmišljamo o tom, nismo radili suštini, znači, razmišljali smo da radimo antibiotsku i šta, to je nekako više seksi, ali zapravo treba razmišljati i o potencijalnim antifungalnim efektima, možda postigneš nešto, znaš, ali kažem, teže je tu selektivnost potići. I šta sam još te da kažem, u vezi sa tom listom Svetske zdravstvene organizacije, iskristalisala se još jedna vrsta, Cryptococcus Neoformans, ali sam pametan.
Cryptococcus neoformans, koja je zapravo ispala najveći... Zatvorena neka gljivica, da, kako ali, izgleda. Ali kažeš kokus, ono, prvo ti ja neka bakterija, da, ovo nije. Ovo je, znači, gljiva. Znači, kokusi su, jesu to one loptice ili su duguljaste? Štapići su jedno, a ovi su drugo. Kako što su... Nije bitno. Ne, ne, ne. Ne, ne, zvaćemo nekog biologa, ne obećavamo. Da, da, koki, da, koki, da, koki, koki, koji su... Ne, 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 ne. Recimo da su krugli. Ajde, kladimo se. Ja kažem su krugli. Meni kad kažeš kript, uvek mi se zavljaš. Kima. Ja, ja bih rekao su krugli. Vidjet ćemo. Okay. Proverit ćemo. E, u svom slučaju, na jednom podcastu sam čuo da taj Cryptococcus neoformans, ako sam dobro rekao, godišnje odnese više od 100.000 ljudskih života, čoveče. Izaziva ozbiljan, problematičan meningitis, koji smrtnost je otprilike između 10 i 30%. Znači, kad fasuješ meningitis, ok, aj sad mi sve to u kontekst. E, slušaj, slušaj, da, šta sam te da kažem, isto jako bitna stvar da ne zaboravimo. Ko je najčešće žrtva, konkretno ove gljive, a i često i ostalih, tih problematičnih? Ljudi koji imaju problema sa imunim sistemom, odnosno imaju imunokompromitovani ljudi. Znači, mi, ovako, relativno zdravi ljudi, još uvijek nismo toliko ugroženi, ali ugroženi su oni koji su na nekim terapijama, recimo... Glukokortikoidi, to je reumatoidni artritis, to recimo, su... Recimo, ovi HIV virusom zaraženi ljudi i ostalim nekim virusima. Znači, ko ima... Transplant organa, oni imaju imunosupresivne. Komorbidite, transplantacija, tako je. O, a toga ima sve više i više, jer naša medicina napreduje, tako ti sada već rutinski primenjuješ te neke stvari i situacije, već rutinski primenjuješ kada smanjiš... reakciju imunog sistema da bi mogao da funkcioniše neka terapija, da bi mogao da funkcioniše. Glukokortikoidi se stavljaju, to sam mislim kapi za nos, između ja, za uši. Tako je, tako da je. Da se stavljaju kao u fazonu da nemaš, da ti ne natekne tako, tako je, da smanji inflamaciju. Ja šmrkam kad krene sezona ovih polena nekih problematičnih, ljudi koji su alergični bukvalno, znači oni mogu da budu izloženi. Tako da, to je interesantno, broj imunokompromitovanih ljudi u svetu se širi, povećava. Da. Samim tim broj potencijalno ugroženih od strane gljiva se također širi, recimo ovog kriptokokusa. Jel prođe ono sama bakterija kroz ono moždanu barijeru? Misliš gljiva. Gljiva, da. Ili prođe neki njen ovaj, kako se zove, toksin ili... Dobro, pitanje, mislim da prođe gljiva i da ti dobiješ ono, da, gljivicu da, u tkivu, da, ono, znači bukvalno. Tako da, ali smo mi samo problem kao ubiću nas, međutim ne mi nam rubrilo tako što i direktno nas napade nešto. Šta je broj jedan u supermarketu na svakoj kasi kad merite nešto? Ajde, broj jedan, tako da. Je broj jedan, dobro si rekao, broj jedan. Znači gde ne moraš da gledaš koja je šifra u svakoj radnji? Žuto. Da, žuto. Znači banana. Ja ne znam koliko ja... Nije više broj pojede. Jedan, sad su... Ma jeste broj jedan, u većini radi je broj nije. Jedan. Nije. A dobro. Banana je postala bukvalno, znači ono staple food. Znači, bukvalno, da, ono, znači nema, ja ono, ako nema banane kao ej bre, panika u kući. Imaš kući garant banane, znači i slušatelj koji imaš garant banane kući. Češće mi imamo banane nego hleb. Da. Znači to je bez banana. E, da, super priča. Banana. Super priča. Dobro, šta je zanimljivo u vezi banana, to jest njihovog ukusa i mirisa. E pa Sergio, super. Ti imaš lepu priču opet. Ajde Sergio, ajde ti. Ja nemam priču o tome. Super priča je što je banane koje zato mi danas Miloš jedemo. Zato je Miloš obukao žutu majicu. Da, banane mi koje danas, tako je, ja sam specijalno zbog toga. I pričat ćemo o banana menu. Banane koje mi danas jedemo, to je sorta ili vrsta, mi nismo, ponavljamo, nismo ni botaničari kao što se da čuti. Je takozvani Cavendish. Mi jedemo Cavendish banane. Cavendish. To je ono svetski, to je to. Znači sve što vidiš na TV-u, što jedeš, to je sve Cavendish. Svi jedu istu bananu. Svi jedu Cavendish, da. Ima garant nekih malih varijacija, ali suština je dakle da je Cavendish. Međutim, pre nekih 60-ak, 70-ak, 80-ak godina nisi jeo Cavendish, jela se neka druga vrsta, druga sorta, aj tako kažemo, drugi šta god već, klasa, koja se zvala Gros Michel. I koja je navodno bila totalno boljeg ukusa. Bila je, to je možda malo Ja sam malo skeptičan. Znaš šta ono, kažu pre 50 godina naši roditelji to, kad dobiješ južno voće... Ja sam siguran da moji roditelji nisu, da moje dede i babe nisu nikad probale Gros Michel, ali negde, nekako. Neko kad je neko probao Gros Michel u Evropi ili bilo gde... U Americi, znaš kako u Americi? Zapravo, zbog Gros Michela, ja mislim, i zbog teg uzgajanja, ovaj, obimnog uzgajanja banana je nastao onaj izraz Banana Republika. To su dizale ogromne političke ono prke. Tako da, to je bilo zbog Gros Michela. E, u svakom slučaju,
Dakle, naši preci ili savremenici naših predaka su jeli Grossmischel, znači početkom 19. početkom 20. veka, recimo. Da. I Grossmischel je bio, dakle, ono što je danas Cavendish. Tržište je zauzela ta kultura. Međutim, ispostavlja se da je... To je bio... da? To je takozvana monokultura, to je bio lep hibrid, nema koš pica. Da, isto, znači, isti fazon, ali malo drugačijeg ukusa, malo drugačije arome. To je, dakle, isto bitna stvar. Međutim, desilo se da zbog toga što je toliko bilo monolitno sve, jednostavno evoluirala je jedna gljiva. Bio je klon praktično, to je klon, jel' banana? Tako je. Evoluirala je jedna gljiva koja se super primila, znači, na tom Grossmischelu i desilo se to da je... ono, razvijen taj parazitski odnos i desio se pomor, dakle, Grossmischel, ja mislim se to zove panamska bolest se zvalo, a gljiva je, sad ću da se setim, gljiva se zvala, i još se verovatno zove, Fusarium oxysporum, a smo pametni, Fusarium oxysporum, koji je, dakle, poubijao Grossmischel. Je li moguće da ćemo mi pričati našim unucima, znaš kako je bila Cavendish banana? E. Preterana. To je, današnje banane su potpuno sranje, ali Cavendish to je bio dobar. Pa to se žutilo, to je mirisalo. Na svu sreću, zemljoradnici i naučnici koji su tada bili ono, u saradnji sa poljoprivredom, imali su u rezervi, imali su spremnu ovu sortu, ovu vrstu, ovaj hibrid šta god, Cavendish takozvani, koji je samo preuzeo. Mislim, to je sigurno trebalo je vremena, ali u principu, znači, relativno uskoro je Cavendish zauzeo tržište i to je to do dan danas, znači, mi koristimo Cavendish. Jedan kurizitet samo istog vremena, ona aroma banane koju vi, ili u bananicama, navodno. U bananicama, da. Koja zapravo ne liči baš toliko na bananu, više liči na ne znam ni ja šta, nešto, da. Kao nekako voćkasti neki ukus. Ti kad probaš bananu i probaš bananicu, nije baš to. Smatra se da je zapravo nastala kao pokušaj imitacije Grossmischel, koja je navodno imala mnogo više te supstance, a ta supstanca je... Ne znam, amilacetat. Neki ester. Ili smesa, izoamil ili amil acetat, recimo. I dakle, može da zamislite sad kad sledeći put budete uzeli bananicu, da je ta komponenta je zapravo bila iz te izumrle, aj tako kažemo, ove sorte. Tako da mi danas imamo Cavendish. Međutim, problem je s Cavendishom. To što sam rekao, no, dani su i odbrane, već se zna da... Zapravo već su krenule neke ozbiljne, ozbiljno parazitiranje drugih nekih gljivica, čak možda neka variacija ovoga, nisam siguran, čak možda neka variacija... Ali kažu da imaju spremne banane u šteku. I čekaju se, bukvalno, kad ovo izumre, onda idemo nove banane i to je to. Znači, non stop idemo, vrtimo se. I sad moguće da se to da ubrzava, možda i ne. Mislim, u svakom slučaju, nije samo čovek ugrožen, nego i svet koji mi poznajemo, neka ono kao običajena stvar, kao što je banana, koju mi uzimamo zdravo za gotovo sada. Izvini, kako nam je tajming? Koliko već pričamo? Tajming je solidan. U prilike, tu smo negde na 40-50 minuta. A, okej. Ma možemo da opalimo još. Da imamo još kao dve temice. Pa još da opalimo, što falimo. Što je meni stvarno bilo fascinantno, kao gljive su potpuno fascinante. Ima jako lepo gljivarsko društvo ovde u Novom Sadu. Ima vratno svuda ti gljivarski društvo. Moja tetka između ostalo ide u jedan taj, kaže da se najedu neki gljiva i onda zapale vatru i onda plešu goli oko toga. Šalim se. Tetka neće. Znam se, idu po Fruškoj gori, tu skupljuju gljive, prepoznaju gljive, vode računa o njima i tako to. I koleginici su moja karavan sad prirodno matematika. E to ste kažem, čijemo... Uključena, jako se ozbiljno to radi. Ozbiljno, super je, super pešačenje i super i za amatere koji mogu da... Tako je, imamo mi našu koleginicu, biohemičku Milenu Raštu, koja je također ono, u toj ekipi. Da. I šta je fazon je tu, mislim, u šumama, obično idu po šumama i gorama naše zemlje ponosna i traže gljive. I relativno nedavno su, mislim, ne nedavno, nego... polako su, naučno saznanja su išli na tome da mogu da uhvate da su došli do čak imenovanja tog fenomena koji se zove Wood Wide Web, WWW. Šta se to radi? Odnosno da je šuma jedan veliki ekosistem gde jednu od ključnu poveznicu čini micelijum od gljiva. Šta je micelijum? Micelijum su mali, ne znam kako bi rekao, vlakna kanalići koji raste ispod zemlje. To je mreža zapravo. Tako je. I ona je jako bitna tu za komunikaciju između drveća, za ishranu drveća, za različite stvari. Navodno, jedno od prvih eksperimenata su bili kako bile su posađene dve različite
vrste drveta, jel se ne znam da li bio hrast i još nešto, i kad su posekli jedno i drugo krenu da trune, bili su u simbiozi. Koja je bila simbioza, kako su bili povezani? Bili su povezani gljivicama. Znači, znamo da drvo kako radi fotosintezu, jel, uzima ugljen dioksid iz vazduha, uzima vodu i praktično pravi šećere. Međutim, njemu trebaju i ostali nutrijenti. Tako čak je. Nisu ni mikro, mislim, trebaju i mikro, trebaju i makro, trebaju mu azota, ozbiljno mu treba mu fosfora i tako dalje. Treba mu raznih stvari. Ovaj, u prethodnoj jednoj epizodi, za ovaj, kako zove, smrt u magli, da smo pričali o veštačkom đubrivu, rekli smo da gljivice su te koje vezuju to. Dobro, i bakterije. Znači, bakterije su tu ključna stvar, ali gljivice definitivno isto pomažu u tom vezivanju elemenata, možemo tako da kažemo, tako u suštini. Tako da. Je. I da oni su u ozbiljnoj simbiozi. Da. Baš u ozbiljnoj simbiozi. Benefit gljivica je to što dobijaju te šećere koje drvo napravi u procesu fotosinteze. Benefit drveta je to što dobije te nutrijente koje gljivica odradi. Što je meni bilo zanimljivo, kaže da od 20 do 40% šećera što drvo proizvede, ode u gljivice. Jasno, da. I da drvo uvlači vodu, ima korenje, kao razgranati korene sistem, kaže samo na taj zelenkasti deo tu može da upije vodu. Dostatak je to što drvo se ne može ništa. I da da gljivice većinu vode guraju u drvo. Što je meni bilo ono kao, ej bre. Da. I to, izmijeni, ti kad si rekao za ovu... za, kako zove, kastanedu i peyotl, kako zove taj alkaloid iz peyotla, nije ni bitno, meskalin, da. Znači, to je biljka, to je kaktus. Utvrđeno je, na primjer, da biljka koja se zove Morning Glory, ja ne znam kako se to zove kod nas. Dobro, ne znam. Raste, to je puzovic, ima lepe cvetove, ima plave, mi se zove anđelska truba, nisam potpuno siguran. Ona je poznata da ima psihoaktivni efekt, međutim, kad psihoaktivni efekat je samo zato što živi u simbiozi sa gljivicama. Okej. Okay. Da. Razumem. Da. I to je, i kao da ono što kažem, meskali nijako ima u sebi, ovo ima u sebi to. Međutim, kad su sterilisali antifungulacno napisane korene, ništa, ova nema uopšte u sebi to. Tako da žive u nekoj simbiozi. Da li je to da se odbrani protiv glodara, ne glodara, nego protiv da je to posebna vrsta insekticida i ostalih. Da. Pa sigurno, znači, mislim, ti jedno jedinjenje, jedan, recimo, alkaloid, utiče na jedan način, na jednu vrstu, a drugi način na drugu vrstu totalno. Znači, mi nekad koristimo, tipa, imamo dobre reakcije na neki insekticid ili tako nešto. Da. Nama super, nama je, lupam sad, nikotin, mislim, super, ali u principu imaš, nikotin je insekticid koji su ljudi, totalno drugačije. Da. Znači, zavisi od vrste, zavisi. Da. E, pazi ovo. Znači, to meni bilo fascinantno. Mislim, šuma raste. Odakle hvata te šuma raste, šuma blista, šuma peva? Iz zemlje izvlači te nutrijente. Međutim, ne da ih izvlači, nego zna da rudari. Znači, našli su taj micelium. Kako buši kamen. Znači, uzima kamen, rastvara kamen. Ima određene kiseline, određene hemikalije koje rasturaju kamen, prevlači ih i ubacuju ih u drvo. Ne to. Nego su našli u drveću, našli su delove, mogli su to, ne znam kako su radili, nekom šumskom forenzikom, da uhvate, kao, evo još, ovaj god je nastao, ovaj deo drveta je nastao od lososa. Šta je bilo, znači, kad ako ima tu reka i kad medved jedu i kad ti lososi ispadnu i kad umru to, kad umri, kad se povuče reka, kad ostanu ribe, dođu gljivice, što smo rekli da jedu te, Da. Raspalo, pomažu u raspadanju, organizama, znači bukvalno dođu i izvuku to i prenose direktno. Da, to je možda neka ono tipa elementalna analiza, tipa ima, u tom sloju ima više nekog elementa koji je karakterističan za, recimo, lupa. Tako ono, je, da, šta god je bilo, da. Kao bukvalno ono kao da, to da prenose. I ne to, nego i love. Kaže, neki naučnici su imali, imaju neke male bubice koje rastu u zemlji, nemam pojma kako se zovu, i zna se da oni jedu gljivice, da im je to kao hrana, i oni su radili neki eksperiment sa tim bubicama i stavili su ih u petri posudu, recimo, i stavili su gljivice kao da jedu. Ovi su vratili, kao gljive pojele, ne da su ih pojele, nego su te spore slično kao u mi za to imaju u seriji, bukvalno su lestofas, bukvalno ne spore, nego micelium, te cevčice su prošle kroz te bubice, izvlačile su nutrijente iznutra, i kaže da su mogli da utvrditi, bubice su i dalje bile žive. Da. I kaže da one zapravo isto, taj micelium, te gljivice zapravo koriste te, jedu bubice ispod zemlje, love ih. Ti kad malo razmisliš, kad sa tačke gledišta evolucije parazita,
Parazitu je okej da domaćin što duže, mislim, što duže funkcioniše, znači da obezbeđuje i onda to možda čak u nekom momentu i prestane bude parazitizam, kao pričao si sada o ovim. Pa simbioza to što se da. Mikorizi si zapravo priča o onoj kombinaciji. Kad si pomenuo to, ja ću opet da napravim sad jednu to čekam, paralelu sa pop kulturom. Ima onaj film, sad sećam, iz početak 80-ih, da li se je Fright Night ili tako nešto, ili u filmu glumi Stephen King. Dobro. To je on priča koju Stephen King je napisao i odglumio tu onog lika koga gljive napadaju. I onda Stephen King, kako mu prosu mu zelene ruke, ste gledali to? Ne. Pogledajte, ima, mislim da ima čak i na YouTube. Stephen King imao katastrofa filmove 80-ih i 90-ih. Katastrofa, Stephen King glumi tipa koga micelije napadaju i on je na kraju sav zeleni raspadaju. E, ali znam da je... Ali ta je priča. Ali znam da je King napisao knjigu o zombijima, Cell. Ja nisam naišao na puno njegovih knjiga o zombijima. Ja sam gledao film, znači očajno glumi izgleda kao potpuni frik, ne znam. Da li je Fright Night ili nešto, kratke priče. A, to je kao, da. 5-6 kratkih priča, da li početak 80-ih. Ja sam na kraju epizode da opalimo par ovih referencija, nećemo još, da opalimo par referenciji o zombijima i o gljivama. I sad kad smo već kod referenciji, to što ti opisuješ, znači taj mikoriza zapravo, postoji knjiga... Taj mikoriza. Pa to je ta, znači, simbioza, kombinacija korena i gljiva, tako u suštini. Je. Taj neki donj ispod zemlje, taj neki net, kao mreža neka mreža, u suštini. Da. O tome jako navodno, jako lepu knjigu napisao, nisam pročitao, ali definitivno hoću, je napisao lik koji se zove Merlin Sheldrake. Merlin Sheldrake. Moro se napišem, da. A ima malo tripa, brat mu se zove Kozmo, by the way. Kozmo Sheldrake. Predavao je u Hogwartsu. Napisao je knjigu koja se zove Entangled Life. Ona ekipa koja voli da čita naučno popularne knjige, ja mislim da je na neviđeno ok da preporučim, zato što je sve dobre ocene pokupili na Goodreads i tako dalje i tako dalje. Definitivno mi dolazi na red. Tako da Entangled Life se zove. Umreženi život, moguće da neko čak i naših to preveo. Tako da je bio bestseller, hvaljen, preporuka. To umrežavanje, ono, koliko je te šumski ekosistem povezan sa tim gljivama, kažu kad napadu neke bube, jedno drvo... Informacija se prenosi. Informacija se prenosi do levog tamo, do stotog drveta, da krene da luči neke insekticide. Razne, da. Koji trip? E, šta smo delili? Nešto smo još... Mislim, ova taj... Šta kažeš? Imali smo neku temicu, pa da završimo ono... Imali smo... Ugalj. Pa samo ugalj, da. Postoji još i ta sad priča, što teorija... Što je neobnovljivi? Što da, ugalj je nastao po teorijama, je li tako... Zavere. Ugaljske zavere. Ugaljske zavere pre koliko 300 miliona godina, tako nešto. Meni je malo teško da pričam poslane epizode o abiogenezi, zato što su to daleke skale. I sad utvrdilo se zašto je ugalj nastajao pa prestao da nastaje. Eto. Pa tu su opet gljive odigrali ulogu. Proizvođač čumura, kako ti kažem. Da. Gljive su odigrale ulogu zbog tog evolucionog kašnjenja, zato što su one izevoluirale u tom periodu jedna vrsta gljiva, zaborio sam kako se zove, nešto. Mices. Da se to zove bela buđ ili i smeđa buđ, to ljudi sa šumarstva znaju bolje. I jednostavno te gljive su uspevale da razgrađuju lignin, tu čvrstu strukturu drveta i da dođu do celuloze da klopaju. I na taj način je jednostavno produkcija fosilnih goriva, uglja, je prestala. Da. Zašto? Da li su nam sad gljive učinile uslugu ili nisu učinile uslugu? Kako je nastajalo? Što drvo raste i padne i nema ko da ga pojede. Da, znači drvo ostane, ono ostane, tako znači, nema ko da ga pojede, da. I to raznim ostane, biološko-hemijsko-geološkim procesima formiralo se, jel tako? Šta se dešavalo? Fosilna goriva, ali uvek postoji ravnoteža reakcija u levo i desnu stranu. Sad, ko je imao to da jede? Niko nije jeo dok nisu došle gljive. Nije trunulo, to je suština, nije trunulo. Ti nemaš truleži. Ti sad kad izađeš ispred moje zgrade ima jedan panj. Na panju imaju one velike, bele, odvratne gljive. I ti vidiš da je taj panj razoren. Jasno. Znam i kad sam bio na Tari, bili su ovi rangeri, i onda su pričali, ima sad i onaj potkornjak i razne bubice i gljive. Imaju mnogo problema da se očuva taj drvni fond. Da, da. I to je ono isto, napraviti pravi fungicid koji će srediti ta bela buđa. On jednostavno rasturiti lignin, drvo postane krto, oni pojedu celulozu, razgrade do glukoze, svima treba šećer, pričali smo. I to je opet uticaj gljiva ne samo na ono biološki svet, ono globalno izgled planete. Da. U tom smislu, onako kao, sad neko je pitao, da li je ovo kao svet ljudi, svet insekata, svet gljiva? Onako kad pogledaš s neke strane, da.
Da. Pa ovo je, da, to je pitanje, nema odgovor na to da. Pitanje u suštini. Ali dakle, mi u suštini možemo da zahvalimo gljivama što nemamo više, znači nemamo više fosilnih goriva nego što imamo. To je to. Da, znači... da ali sad druga stvar, šta je tu dobro? Samo još jednu stvar da završim s ovim. To jeste dobro, međutim, sada su u nauci jako je hot tema da se sada korištenjem gljiva u stvari uspe provaliti mehanizam koje oni to enzime luče da rasture lignin, celulozu i da naprave gorivo. Dakle, gajiti gljive okay. koje će nam pomoći da od drvnog otpada napravimo gorivo, okay. što bi bilo sjajno i sada se radi. Znači, šta je nauka? Nauka je imitacija prirode. Ajde da vidimo kako to gljive rade, da mi provalimo i da iskoristimo resurse koje ne bismo bacali, nego napravimo neki obnovljivi izvor energije. Okay. Tako da radi se na tome kad se provale ti enzimi, to je onako dosta pitanje biotehnologije koja je skroz hot, imat ćemo dobre korisne stvari. E, samo, zato treba poznavati gljive, ne samo iz medicinskih, nego iz tehnoloških. Da, i ne samo pravljenje razloga. Goriva, mi smo spominjali također neemitovane lekova. Epizodi u mikroplastici. Uh-huh. Spominjali smo organizme koje mogu da sada razlažu plastiku. Postoje i gljive koje da, to mogu da rade. Znači, da. Polako se to širi, taj arsenal, genetički arsenal. Da ne možemo sad kažemo, da li mi možemo da kontrolišemo taj svet gljiva? Pa ako možemo, hajde da. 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 On jeste pitanje, moćan, mi smo sad ispričali koliko je moćan da. Svet gljiva, koliko je potencijalno opasan, koliko je potencijalno koristan. Da. Ali možemo sad ući u neki rezime epizode pa da govorimo o tome. Samo sekund, bitna stvar, to kad govorimo o fosilnim gorivima, zato što je to česta miskoncepcija. Dobro. Zabluda. Zabluda, tako. Odakle nafto? Dakle, to nisu ti mrtvi dinosaurusi. Mrtvi dinosaurusi, jedna od hipoteze da su odmah pojeli gljive. Fazon je bilo, znači ako padne, najveća biomasa je bila zapravo od ovoga, od drveća. Okay, šta je bilo? Drvo hvata ugljen dioksid iz vazduha, pravi šećer, raste veliko. Pravi od šećera, pravi ove polimere, znači polimere, to je to šećera. Polimere, tako je, da. Celulozu. Strukturne polimere. Strukturne, tako. Između ostalog i lignin. Lignin je jako bitan, isto vrsta polimera. I kad završi svoj životni ciklus, padne dole i tu stoji. Nema ko da ga pojede, nema ko da isruli. I tako za milion godina, za 100 miliona, lupam sad već brojeve, ne mogu da ih ono kao, za dugo, dugo godina, ti imaš sloj drveća koji jedno na drugo, jedno na drugo, jedno na drugo, dođe ponovo vulkan, ne znam nije šta, nabaca se to jedno na drugo i to je trenutku krene da hemijskim procesima, ne biološkim procesima, ne enzimskim procesima, krene da se razlaže, odnosno da ostaje ugljenik praktično. I tu smo dobili naftu i tu smo dobili i ugalj, koji je praktično ugljenik onog. Tako je. Možemo čak i da kažemo da se redukuje u suštini, redukuje. Jer to je prelazi u taj neki upotrebljivi oblik za nas, za naše mašine. Znači, tako je. Znači, nama je nafta, nama su i danas jedno od najvećih hemijskih resursa nam je nafta. Mi sve pravimo od nafte, zašto svega ima. Uzmeš je, imaš ugljenik, ono, radimo šta god hoćeš. Ono. Ovaj, tako je jako ona bitna, međutim, morat ćemo da koristimo ovaj, i druge. Da. I to što si ti rekao, i time se, to je imalo jako veliki utjecaj na klimu, pošto imamo taj efekt staklene bašte, svi su upoznati. Ugljen dioksid dođe do refleksije, zagreva sve. Međutim, ako drvo uzima ugljen dioksid iz atmosfere i pada a ne vraća ga, nijedan proces ga ne vraća. Nijedan proces ga ne vraća, ništa, spušta se temperatura. Tako i tako je bilo, znači temperatura u tom trenutku pre nego što ovaj pre nego što su gljive naučile da vare lignin, su bile značajno niže. Tako je. I sad ono što mi radimo sa gorevanjem tih fosilnih goriva, mi vraćamo taj ugljen dioksid. A imamo problem da ga vezujemo. Da. Odnosno, nemamo mehanizam da ga vezujemo. Da, više nema tih, nemamo tu situaciju da kada drvo padne, da ga neće ništa razložiti, da će ono opet, ne znam ni ja za koliko miliona godina ponovno da pređe. Nemamo. To što rade gljive, rade razni saprofiti i to je to. Znači, razlaže se i ponovo se vraća ugljen dioksid. Da. A mi, kažem istovremeno, ložimo ova fosilna goriva. Vratimo ugljen dioksid prirodi. Da. E, imamo neke ono kao zaključke, ja bih htio da ono opalim par referenci na dobre stvari za čitanje. Opali to pa ćemo zaključke. Ajde. E, ovako, mi smo zapravo najmanje od svega pričali o zombijima, a zombi su jako cool. Zašto su zombi? Ja mislim čak ću malo pričati. Nisi ti video seksualnog zombija, video bi ti. Ja sam teo samo da, za one ljude koji vole taj žanr u horor. Mislim, on je sad ultra popular. Jel' koliko ima zombi serija? Pa ja ne. U svom slučaju, znači, The Last of Us je meni bilo onako posljednja,
stvar koju ja sam gledao. Ja sam veliki fan Resident Evil-a, da su iz... Takođe. Da ne kažem, znači, zombi su zapravo jedan vrlo... Meni je u stvari dosadno sad. Već jedan vrlo fotogeničan fenomen. Da. I ja ih često povezujem za te vizuelne medije. Znači, za film, za igre, sada u posljednje vreme, za igre, za stripove, za ostale stvari. Međutim, imaš ih u književnosti. Da, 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 da. Da. Ja, tačno tam da zvati nekoga ovaj... Zombija. Zombi. Znači, neko ko je završio književnost. Zašto je zanimljivo ili psihologa? Tačno da vidim zbog čega je to. Da li je dakle, to zombi? Ajde, Miloš, ajde, ako sam spremio. Tako je. Kao imaš čoveka koji je već praktično umro i ono, kako zove, etika ti je već mrtvi, malo poremećena. Vaskrsli, la. Zapravo ima dosta tih motiva iz horor... Da. Horror žanra, ako je to žanr, a je, mnogi kažu da jeste, imaš mnogo motiva koji su slični, recimo, znači zombijima, i na kraju vampiri su ti ustali iz groba, znači imaš tu stalno taj odnos sa smrću. Da. To što je ima veze sa smrću, što je naša sudbina, jel, stalno delimično opterećeni smo time i naša kultura je u suštini opterećena time. Tako da ovakvi fenomeni verovatno bude neke, pritiskaju neke tačke, ne, nešto što nas jako, jako nas tišti i tiče nas. Evo u svom slučaju, ima par domaćih autora koji su interesantni. Ja sam samo čitao od Milana Kovačića Vragovesti, on ima jednu priču recimo o zombijima, skroz je dobra priča, koja je istovremeno koja je takođe istripovana. Pustite nas da umremo, tako se zove priča, ali pored njega, baš sam s njim pričao, on inače ima super stranu, zove se Recenzije iz pakla, u kojima baš dosta onako recenzira horor žanr. Nebitno da su filmovi u pitanju ili su knjige i tako dalje i tako dalje. Tako da on mi je spomenuo prošlogodišnju knjigu od Dejana Ognjanovića, zove se Zadušnice. Ja je imam i samo sam počeo da čitam, jako mi je onako zanimljivo deluje, ona je o zombijima. To, u našoj književnosti nije baš toliko možda, nije možda toliko pustilo korena, taj motiv u našoj horor književnosti. Zadušnice, koja je, by the way, bila u užem izboru za Nina ove godine. Ove godine su u užem izboru za Nina ušla, uži izbor, ušla dva horora čak. I tako od Marka Piševa i od Dejana Ognjanovića. On je onako interesantan lik u horor književnosti generalno i kritici. I još smo pričali, on je spomenuo Ostrvo prokletih od Đorđa Bajića. Ja nisam čitao, ali imam tu knjigu i u jednom momentu ću doći na red. Tako da to su onako neki naši zombi. A ono što je interesantno od svetske i svetske književnosti strip umetnosti je strip Hodajući mrtvi, The Walking Dead, kako su kod nas preveli? Hodajući mrtvi. Recimo. Nikako nisu preveli, tako da, je. The Walking Dead, da. Ovo je, mnogi ljudi vas znaju seriju koja je, Jomizu Šuk se prikazuje, ali zapravo serija je snimljena po stripu koje je išao maratonski, ima 193 epizode. I serija ne zaostaje, ima 1000 sezona. Da. Ja imam sve epizode, nisam do kraja pročitao, ali bilo je jako interesantno. Naravno, ovo su klasični zombi, ono romerovski zombi. E sad ti si mene pitao, gde je tu kulturno, ono, šta je tu sociološki toliko interesantno? Zombi su relativno nova stvar. Oni su, vezuju se za Haitije, znači kažu da su potekli, taj izraz i taj folklor je zapravo rodio se iz haitijanske te kulture robova, koja je toliko opterećena nasiljem i možeš misliti šta se rodi iz... Znači iz, ono to je i vudu i sve, je li tako? I vudu i sve, znači Haiti dan danas su jedna jako, jako problematična kultura koja ono, ja mislim da to je jedna od najnebezbednijih država ono na svetu. Tako da zombije povezuju, dakle poreklo zombije kao pojma povezuju dakle sa a malo samo to ono tamo šta su bili zombi koji su bili nekim psihoaktivnim supstancama, su bili ljudi koji su da. Znači navodno je zombifikovanje ili taj ono kao ustajanje iz mrtvih, odnosno kao neki prelazak u neki stadijum koji je nešto između života i smrti je bio izazivan navodno od strane tih vudu vračeva koji su koristili neki prah koji je imao jednu supstancu koju sam ja napisao ovde i u nekom momentu ću te pročitam i da kažem, nije ni bitno. Suština je dakle da je to bio otrov toksin jedan koji je mogao da paralizuje žrtvu, odnosno tu... Da deluje kao da je mrtva. Da, mušteriju, aj tako da kažemo. I da učini, da se čini kao da je mrtva,
da je zapravo na neki kao kordicep što čini mravu. Da, na neki način zubifikuje. Ne, fazon je da jako je bitno da neko umre i da se digne. To je suština. Tetrodotoksin. To je hrišćanske i svih mogućih da. Ono... Tetrodotoksin se zove. Supstanca inače iz one puffer fish. Da. Nije, to nije hrišćan, to je potpuno antihrišćan. Da. Ali ono kao smrt i usanje iz mrtvih, to je tajna. Da. Imajući prehrišćanstvo, znači to ti je motiv, to ti je ono... Jeste, svuda. Je star, i ovi su vudu vraćali, su to hteli da... Znači to ako ti napraviš, ti si Isus, razumeš. A zašto je to bilo aktualno tada na Haitiju? Ljudi koji su tamo živeli, ti robovi, imali su nevjerovatno težak život. Znači, to ti je bilo, ti si bio oruđe svog vlasnika. I bukvalno mnogima je jedini izlaz iz tog košmara zapravo bio ili samoubistvo ili nešto na taj fazon. I oni povezuju, dakle, čitavu tu kulturu pravljenja, ono, prevođenja ljudi u to neko stanje, ono, između života i smrti, da. Zapravo kao neki način bega od realnosti koja je ultra surova. Mislim, Haiti... Ali ja sam čuo da zombi znači onaj kojim neko upravlja. Zombi na početku su zapravo bili žrtve. Zapravo, oni su bili tako, oni su, njima su nekome. Navodno. Da li možemo kaži da je zombi neko ko gleda, recimo, stalno Pink i veruje šta se dešava tu? Da je zombifikovan, da. Može da se ili kaže... Ili da ide i gomila ljudi gleda u svoj mobil i telefon. To isto kažu, ljudi su zombirani. Da, ono imaš kao odsustvo... Imate onaj film, onaj parodija, ovaj Dawn of the Dead, onaj engleski. Dobro. To Shaun of the Dead. Da, sjajan da, film, da. Jako je dobra parodija, gde se zaista pokazuje da ljudi ono, poslije, toliko su opsednuti svojim nekim jasno. Malim stvarima da uopšte ne kapiraju šta se dešava. Odlična je parodija. Inače, prvi film o zombijima je 1932. White Zombie. Bela Lugoši. Da. S tim što... Je se baš u tom trenutku je zvao zombi? Jesu rekli zombi? Tad je u modernoj kulturi 32. Bela Lugoši je zombi prvi. Mislim da da i mislim da je čak radnja povezana sa Haitijem. Nisam siguran, ali mislim da ima čak veze. I White Zombie je uzeo... Opet inspiraciju Rob Zombie. Ja sam mislio Romero je a onda je noć živih mrtvaca iz 60 koje ja ne znam što kraj 60 to je jako dobar film. Crno-beli je, izuzetno je mračan, izuzetno film. Crno-beli film ima tako ono kraj je toliko jeste gledali taj film? Naravno. Ali što si u tome što ti na listi, recimo top, ne znam, 100 najboljih zombi filma, ti ne možeš da i zaobiđeš Romera. Znači, on ti je ono na prvi 2-3. I stvarno je dobar. Stvarno te, B produkcije nije bio opterećen time i Hollywood blablio ono dati nešto, ono kao, gde stvarno ne osjećaš prijatno. Da, opet 60. godine, znaš, 60-70. godine. Znači, ima nešto. Malo mi je da, ali opet mi malo, mislim, aj dobro, ne bitno, ta zombi kultura je onako malo. Ali samo još jednu stvar, ovo sam teo čisto onako da se očešemo temu, ovo da ima zapravo veze sa zombijima, ali ima veze sa raspadom civilizacije. Knjiga se zove Smrt trave, napisao je John Christopher, to mu je pseudonim, ne znam tačno kako se zvao, zaista čovjek, ali je, ima nek, meni je jako podsjetilo kad su pričali o bananama, jako me podsjetilo, znači ti imaš jednostavno tu situaciju, jedna kultura ti se izbriše iz svog arsenala i ti imaš civilizacijski raspad. Evo, ovdje je upravo opisano kada jedna kultura, odnosno ne više, ovdje je više familija trave u kojoj spadaju navodno i žitarice, se totalno bude žrtva nekakvog parazitizma nečega, davno sam čitao, ali suštine, dakle, jednostavno ne možeš više da računaš ni nekakve žitarice i onda ti krompir postane ono valuta, bukvalno moneta ili kako se već kaže i ti imaš raspad civilizacije. Mislim, mi smo nešto na neki odjek toga imali pre 2-3 godine kad je krenuo ovaj COVID, znači imali smo onako jedan civilizacijski potres. Izvini sad kad kažeš to, se kaže Walking Dead, a ja imam jednu anegdotu, malo je onako, možda je bezobrazna i ja sam sad imao neko trovanje i desilo se da... Je li treba da govorim pi u trenutku ili... Ne, bila je ona, bio je policijski čas gde su samo penzioneri mogli da izlaze napolje. Da. I ja znam da sam otišao iz Smejagnjena Vuka, tu neku intervenciju, jednostavno ja sam prekršio pravila policijskog časa i tu sam doživao jednu onako apokaliptičnu scenu gde su na ulici, na bulevaru bili samo penzioneri. Ja sam to nazvao Walking Dead. Da. Međutim, to je bilo stvarno... Znači, ja sam išao ulicom, video sam samo gomilu starih ljudi i najbolje bila su trojica, tri starkelje džeda koji su sedeli na klupi i pili pivo. Ja sam vratio u kući i plakao sa svojima i išao sam tu, jednostavno sam imao bol
I onda sam se, ali to je baš bio Walking Dead moment, i bila je ta atmosfera, baš je bila mračna. Upravo to, apokaliptična atmosfera. Ja sam imao to tako, je bila apokalipsa. Da, ja sam imao takvu osjećaju, ne samo kad vidim na ulici stare ljude, generalno kad vidim ljude koji se okupljaju, ja sam imao ono, nekakvu ono anksioznost, znači meni bilo, ljudi, znači ovo je opasnost, ovo je potencijalna da, smrt. Da, ne gledaš ono kao, ili ovo je zakašao se. Pogod to prvi dana. Da, ja sam, čao, komšija. Da. Znači, ko, zatvore vrata, da. Zabarikadire vrata, znaš ono. Da. Tako da je moguće da je zbog toga delimično i odjeklo toliko ova serija. Da rezimiramo ovaj... Tako je, sad gljive su super, to je nešto što možemo kažemo. Ovdje smo naveli par nekih stvari koje samo čizna za gulicu mašta. Mi ćemo sigurno u jednom trenutku dovesti nekoga mikologa, ne znam kako se zove. Mikolog, mislim da je to. Koji istražuje gljive. Šta je meni bilo fascinantno, to je meni jedno od tih jako bitnog, zapravo taj šumski ekosistem, odnosno koliko gljive drže biološki ono, ekosistem kao što je šuma takvim kakvim jeste, ozbiljni. Kad sve ako uđe u šumu, zaprepasti se moći šume. Ono, kao, to je to, gljive radze, raznorazne stvari. Većina psihoaktivnih substanci, videli smo to, kationi koji su amfetamini, mnogi, LSD, znači gljive su direktno uticale na razvoj popularne kulture. Tako je. Kulture uopšte zapadne civilizacije, svake civilizacije. Kako ne, pa šamani i ostale, ono, ajahaska i ostale, dobro, ni tu nešto drugo, ali nebitno, znači, hoću da kažem za to... Tako je. Ti psihodelici su ono, sada tek počinju ljudi da otkrivaju neke medicinske ono primjene. Tako je. Ono se već nije toliko tabu, nisu baš ono kao druga. Drugs are bad. Nije baš tako, nego već to ono, gljive su jako bitne, iskoristili se, jel i dan danas se koriste. To je to. Što je zanimljivo, znači telesne temperature, mi smo sačuvani, toplog krvnožja smo, mi sačuvani smo od napada gljiva. Gljive će globalnim zagrevanjem kad ta ćemo doći u koliziju. Već smo polako krenuli, dolazimo u koliziju. Pravi se vakcina. Testira se na miševima, još nije. Imamo nade. Znači, naučnici ozbiljno rade na tome. Znači, gljive se naoružavaju. Mi bojim se da, ne znam, naša temperatura neće rasti. Da. Ali ona nas još uvijek čuva od većine gljiva. Problem su oni koji imaju imunosupresivne terapije. Tako je. I još jedna stvar, znači samo tu u vezi s tim, također se zna da se gljive šire geografski gledano, znači šire se. To je ono, znaš, mislim, tako isto je posljedica verovatno svega. Da li će to što je sad problem u Pakistanu biti problem kod nas? To je problem, da. To je pitanje. Da. E, vidi, samo tu još jedna stvar. Gljive generalno, odnosno zaraze gljivama, po pravilu nisu toliko zarazne, znači ne šire se tako lako kao recimo virusne i tako dalje i tako dalje. Nije toliko zarazno za sad i u većini slučajeva. Da. Verovatno ima izuzetaka i znaš ono. Ako, je... ako ne dođe neki čovjek popne se na zgradu i pusti spore na sve. To, spore. Kao onaj mrav prokleti. To je to. To je to. Ništa. Gledajte u labu. Vidimo se sljedeće nedelje. Ćao.